Da, negujemo srpski jezik i negujemo ljubav prema Srbiji, ali može se ljubav prema Srbiji i prema Beogradu osjećati i kroz neke druge segmente našeg života i na nekim drugim meridijanima i u nekim drugim zemljama. I ovo jeste, možda ništa niste razumeli, verujem da niste, ali ovo jeste jedan kuvar koji u sebi sadrži veliku ljubav prema Srbiji, veliku ljubav prema i televiziji, možemo da kažemo, prema različitim jelima, drugim zemljama. A Zorica Salijević je autorka, ona je sa mnom u studiju i mi govorimo o ljubavi između Srbije i jedne zemlje gde ona sada već dugi niz godina živi. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našla. Koliko dugo godina smo rekli da ste van Srbije? 12 godina. I živite gde? U Stokholmu. U Stokholmu. Kada ste otišli tamo, je li ljubav prema Srbiji, prema Beogradu splasla, porasla, nostalgija s vremena na vreme se javlja ili ne? Ispričali ste tu divnu priču o tome da tamo u gradu u kom ste, morate biti u tom gradu, jer ukoliko ste negde, kako da kažemo, između, na pola puta i ukoliko ne znate gde ste, to je jako teško za jedan organizam. Morate se preseliti psihički, ne samo fizički. I kada odlučite da živite na nekom drugom mestu koji nije Beograd, onda morate da se aklimatizujete i da svoje kofere raspakujete na trajno, a povremeno ispakujete i doletite u Beograd. Drugačije nećete uspeti ni u čemu što radite. Što se tiče nostalgije, ona postoji. Mi živimo na divnoj ulici u samom centru grada i tu se okupljuju mladi muzičari iz svih krajeva sveta. Jednog trenutka moj suprug i ja sedimo i gledamo neki program na televiziji i ja čujem pesmu na nekom romskom jeziku "Moja mala nema mane". Ja počinjem da pevam, a moj suprug kaže: "Ovo mora da je nešto iz naše Srbije". Ne znam da li je mene pesma koju sam ja čula usred Stokholma obradovala, da li je ona malo pobudila nostalgiju ili ne, ili njegova rečenica iz naše Srbije razbuktala veliku ljubav prema mojoj zemlji. Ja sam onda shvatila da nije važno gde si, Srbija je tu gde jeste u mom srcu. Da. Često čujemo ljude koji govore da se nikada nisu aklimatizovali, da nikada nisu preneli svoje srce u drugu zemlju, da večno pate. Šta možete da im kažete? Dakle, rekli ste jedan od saveta, ali da li je to stvar psihološke prirode i pogleda na svet, odnosno zemlju, grad u kome žive, ili je to i do prirode čoveka? To je do prirode čoveka, jer ja sam svoju odluku da se preselim u Švedsku donela kao jedna zrela i ostvarena žena sa 43 godine. I sad, ako bih ja počela sada da kukam i da plačem što nisam u Beogradu, onda znači da ja stvarno nisam dovoljno sazrela i odrasla u svojoj ulozi u kojoj jesam. Znači, morate da kada donesete nekakve zaključke u svom životu, podvučete crte i odluke, onda morate da stojite čvrsto iza njih. Ne možete da plačete nad onim što je tamo daleko. Ono jeste daleko zato što ste vi odlučili da ga napustite, ali ne da ga ostavite, nego samo privremeno odete na neko drugo mesto, živite tamo svoj život i uvek ga nekako uklopite da se pomalo vratite i nadišete ovog beogradskog vazduha. Vi na različite načine ponovo budite Srbiju, Beograd u sebi, ali ne samo Srbiju, ovoga puta kroz kuvar i druge zemlje i po dva jela zapravo su u ovoj knjizi iz različitih zemalja, nekih i naših starih republika, odnosno republika koje su pripadale bivšoj Jugoslaviji. Evo mi vidimo na našim ekranima kako izgleda taj kuvar, a zapravo kako su jela unutra i kako ste uopšte krenuli ovu priču, ovu misiju kuvanja. Kada sam se preselila u Švedsku, prvi i najveći izazov bio je kako naučiti švedski jezik. Ušla sam u školu i zategla sam se u odeljenju sa još 10 ljudi koji su došli sa različitih krajeva sveta. Svi smo bili visoko obrazovani i želeli smo da što pre i što bolje savladamo ovaj jedan jako težak jezik vikinga. Ja govorim 5 jezika, ali ovo je najteže koji sam naučila. Ako uopšte mogu da kažem da sam ga savršeno savladala. I sad, svi smo bili na putu da odustanemo. Šta smo mi bez jezika? Ništa. Jedna moja prijateljica je iz Brazila rekla: "Ti moraš nešto da smisliš, inače mi napuštamo sve ovo." Bio je vikend jako dug preda mnom i ja sam u ponedeljak došla u školu sa jednim predlogom koji se zvao "Predstavi svoju zemlju". Jer na šta smo mi ponosni svi? Na svoju zemlju, na svoje poreklo. Da. I predložila sam da svako od nas svakog petka dođe sa nekoliko rečenica na švedskom jeziku o svojoj zemlji, sa muzikom iz svoje zemlje, ako može da pokaže neke fotografije, i sa dva najjednostavnija i najtipičnija jela iz svoje zemlje. Predlog je prihvaćen sa velikim oduševljenjem. Čak je i SFI, ili kako se zove taj centar za učenje švedskog jezika, napravio da taj program bude usvojen u svim školama švedskog jezika i bude obavezan 2 godine.
Tada sam obećala mojim prijateljima da kad jednog dana u Švedskoj postanem neko, e tada ću objaviti kuvar. I tako je nastao kuvar koji se zove Svet na tanjiru. Da. Promocija je održana 16. oktobra 2015. godine, kada je proslavljan Svetski dan hrane, a kada je te godine i osnovan Arteskane vladina organizacija kojom se ja bavim. Na toj promociji, kada govorimo o bivšim jugoslovenskim republikama, moram da kažem da je kuvar dobio zvaničnu podršku naše ambasade i ambasade Republike Makedonije u Švedskoj. Na toj promociji pojavilo se 120 gostiju, 11 predstavnika medija koji su došli da vide šta je ta Zorica Selijević iz neke tamo Srbije koju možda čak teško pronalazi na karti, napravila sa tim kuvarom. I bilo je predstavnika 7 ambasada. Ja sam im ponudila da oni prošetaju svetom zahvaljujući ovom događaju. Na svakom stolu, na 15 stolova, bile su zastave tih zemalja odakle jela dolaze i jela koja se nalaze u kuvaru. I svi su zahvaljujući jednom tanjiru degustirali jela iz 15 zemalja. Naravno i Srbije. Da, kako vam se danas čini Beograd kada ste prošetali ovih dana Beogradom i svojim gradom? Prelepo. Prelepo. I ono što moram da kažem, Beograd je čistiji. Svaki put kada dođe, mene oduševi da je Beograd čistiji, uredniji. Beograd uvek ima srce koje nikad neće izgubiti. Beograd je moj Beograd i uvek mi je lepo. Ali moram da kažem potpuno nepristrasno, jedan prelep grad koji izrasta u turistički biser. Da, eto, to su možda najmerodavnije, kako kažem, kritike i utisci s obzirom da ne živite ovde, a opet odavde potičete i nekako, dakle, sa tom dozom kritičnosti možete vrlo da ocenite. Mi nekako ovde živeći mnoge stvari protiču pored nas i promiču, a da ih ne možemo primetiti. Vama je drugačija slika, očigledno. Meni je jako drugačija slika. Moj muž koji dolazi često u Beograd, on vidi veliku razliku, a on je jedan Šveđanin koji govori ono što vidi i ono što osjeća. Tako da se planovi sada prave na relaciji Beograd-Stokholm, što znači penzija jednako Beograd. Da, vratit ćete se znači ovde. Lepo. Neki od omiljenih recepata iz ove knjige, a da su ljudi u Stokholmu jako zavoleli? Da, moram da kažem, 24. februara ove godine Arteskan, moja nevladina organizacija, pozvala je dame, članice Međunarodnog kluba žena, čiji sam i ja predstavnik Srbije, i Američkog kluba žena. Tog dana su one mogle da vide na licu mesta kako se pravi gibanica, zatim su degustirale naše jela, koje sam dobila i napravila uz pomoć naših sponzora, kako i Švedske, tako i Srbije. A zatim, kroz jednu PowerPoint prezentaciju, predstavila sam im Srbiju. Sa prihod koji je skupljen, jer su dame bile potpuno oduševljene našim jelima i vinima iz Srbije i sa naših područja, danas je otišao kao jedna skromna donacija nemale Arteskan organizacije u Udruženju slepih i slabovidih Srbije Beli štap. Divno. Dakle, najviše im se gibanica dopala. Gibanica. To je odgovor na moje pitanje. Gibanica i lenja pita s malinama. A, lepo, lepo. To je, lenja pita s malinama, nekako to nije originalan recept. Mi smo navikli sa jabukama da jedemo. Nije, ali znate, ja sam bila oduševljena kada sam u jednoj od velikih švedskih prodavnica pronašla jedno malo pakovanje malina i sasvim slučajno pročitala Made in Serbia. I onda sam žela da sa tim malinama napravim malinari. Jeste. Dobro, za sam kraj ovog razgovora, Zorice, svakako puno sreće, uspeha i još više ljubavi za ovu zemlju, iako živite u Švedskoj. Možemo li nešto o švedskom da čujemo, na primjer, u Beogradu, pošto kažete da je jako težak jezik, ali ste ga savladili, a da nam, na primjer, kažete ja volim Beograd i rado se vraćam Beogradu. Jo elskar min huvudstad Belgrad, a jo tiki romant okati boka, soforco moj lit. Trebalo je naučiti taj jezik. Zvuči dosta komplikovano. Hvala puno i puno sreće. Hvala vama.